de probaia, n-am copt. Ne, shift, alt, alt Z. Măș? Mhm, mă snima. A je li ja to mi nisto čitao ili? A Vito mi je koristio. On može... Isti čica mu je ono tipa na 40%, znaš? Se kao kuka u nekog ne svoje glave zvone. Sing Harić je to iz hipa, ne šikirajte se. Čilio? Ajmo da igram. Čekaj samo da ga snimim, da ga reportujem. A sam ga sotko onorir. Da imaće li ga mačiko onoga onaj put. Iha. Uzo je kraber. Samo da vidim ovo. Čako, gledaš li dalje? Ne. Vidit ćeš pa kasnije, evo sad izgleda hrabar, ovo će sve ne da bude. Promaši ga, je li moguće? Brbo, redi se stisno, kad krene, samo redi. Okej. Ali pazi, ne koristi nikakav utility od svog čempa, niti sprint, niti jump, ništa. Evo ga. Šta misliš, jer mu da je Avil napustao od hrabar? Završit će? Na veš. Šta će? 3 spots left. Kako vidim? Evo, uspio da pogodi jednog hrabara. Uff, vidjeli ovo? A, vidjeli. A niđe, ni nešanio ga nije. Evo leđe, vidio. Gledaj sad batice kad ih pokida se. Aha, da je to jedan. A zaboravio da treba drlodu, idiot. Slamo, ja moram da ga kruzi, znaš, nije ti. Vaš. Vidjelo, jesi vidio ovo? Jesi vidio ovo? Vidji. Znači, niđe veze, niđe veze. Šta je ovo? Šta je ovo? Mogu sad daći. GG boys, well fucking day, right there, it's your fucking day, mate.